Na koncert Zemunskog tamburaškog orkestra. Mi smo večeras ovde, pazite, ima više razloga. Navešću samo jedan. Danas je 21. jun, Svetski dan muzike. 21. jun, letnja dugodnevnica, zato nam je još uvek dan. Iako je veče. Takođe, ono što je najvažnije, mi smo ovde da bismo otvorili zemunske promenade. Šta su zemunske promenade? Zemunske promenade su ciklus koncerata koji imaju zadatak da očuvaju tradiciju orkestara koji deluju u Zemunu. U ovom slučaju to su Zemunski tamburaški orkestar i takođe Kamerni gudački orkestar Zemuna, koji su nastali davnih 70-ih godina. Meni je drago što je umetnički rukovodilac Kamernog gudačkog orkestra sa nama, gospođa Ružica Velimirović. Hvala lepo što ste došli. Da pozdravim naše pokrovitelje, dakle, ljude koji su imali razumevanja, sluha i viziju da napravimo ove zemunske promenade. Molim vas jedan aplauz. Takođe, tu je i Klub Matične kulture Zemuna, koji je radio zajedno sa ljudima iz opštine, sa opštinom Zemun, na stvaranju ovog ciklusa. Takođe, jedan pozdrav i za ljude iz Kluba Matične kulture. Orkestra takođe ponika u ovom gnezdu, kako bih rekao, Bojan Jekić. Zdravko Šironja. Miroslav Bata Zorkić. Milan Martinović. Zatim Primovi, Ivan Živkov. Pa vidi se ko ima najžešću publiku. Veliki prijatelj ovog orkestra, inače čovek koji je zaslužan za divne zvuke Tamburice 5, Aleksandar Sale Novaković. A imamo i topisnog člana iz Novog Sada, a tamo mnogo dobro sviraju, Tomaš Starović. Naravno. Sledeće dve numere koje ćete čuti su... Thank you.
Hvala Bogu. Just